Ljudi tako smaraju, lepo, ne mogu da ležim. Marija, samo da kažem doviđenja, leži. Što me uvijek ispravljaš, vrati? Što si tako? Ma ja te ne ispravljam, evo, sad su mi svi se videli. Nisu, ajde, dođe ovo. Tari ste samo. Jako su cool, brate, jako su super. Vidim se se vide u ovoj majici. Pa da, nek se vide, bar ima šta se vidi. Ajde. A volim da pričam. A vidim da voliš, ne mogu, stvarno mislim. A voli... Če mi se brcam? Daj, ne, ne, daj. Ništa, ljudi, ovdje je da... Pecam. Pecam, čujem. Motherfuckers, gastu strajku, yeah! Divina! La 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 la, autotune je, brate, prava mama kada se snimim. Uživam pa posle pustim i kuliram. I ne razumem ljude koji mrze tune. Brate, meni je fin i baš mi je cool. I nikada ja ne bih uspeo bez njega, jer autotune je sve što mi treba. Kad pustim ovi hit ja u kolima na minus 10, brate, prozor otvaram. Mislit će ljudi da sam, brate, lud. Samo ću im reći autotune. Za tunom tako dobro, brate, zvučim. Ako snimaš verest i tune uključi. Za njima izvučim zajebano full. Pusti me u kolima i budi cool. Na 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 Rajko Gastozo.